Sada ćemo malo da vas vodimo u Tursku. Sa prvomajskim praznicima počinje letnja turistička sezona u toj zemlji i naš Zoran Maksimović je upravo stigao na obalu Egeja. Zorane, daj nam sve detalje o očekivanjima turističkih radnika u tom delu Turske. Upravo tako, Miloše, baš ti si nedavno najavio da će ovde turistička sezona krenuti sa folklornim festivalom i evo i ove godine sezonu ovde u Sremsakriju otvaraju ljudi iz Srbije, folkloraši. I oni će zatvoriti u septembru takođe sezonu u mesto Sremsakri, koje je veoma popularno među našim gostima. Ljudi iz Srbije ovde i tekako provode leta, a kako sada mogu doći, da li je sve komplikovano, čini mi se da je situacija sada mnogo bolja po pitanju pandemije koronavirusa i da su uslovi mnogo bolji nego prethodne dve godine. A svemu tome ću ja razgovarati sa turističkim vodičem, ali i direktorom ovog festivala. On je doveo ovde folkloraše iz Srbije, Anes Biberović, koji je bio i kod tebe, Miloše, gost. Anes, čini mi se da smo mnogo lakše ovog puta ušli u Tursku. Šta je potrebno sada za ulazak kada su naši gosti? Ako se malo vratimo unazad i pogledamo kako je izgledalo to prošle i godinu pre prošle sezone situaciju, možemo reći da su sada uslovi idealni. Oni koji putuju drumskim saobraćajem, to je busom ili kolima, nije potrebno na graničnim prelazima nikakav dokument, sertifikat za prelaz, to je ulaz na teritoriju Turske. Oni koji putuju avionom morat će se malo informisati preko svojih agencija ili kompanija koje putuju, tu već ima neki mali promjena. Što se tiče uslova u samoj Turskoj, evo i mi sami ovdje u Sremsakriju, uživamo u divnom vremenu, u divnoj plaži, bez ikakvih problema, što možemo reći idealnim uslovima za nastupajuće dane koji nas očekuju. Sad, moram ovo da pitam, mi nismo ovo još iskusili, s obzirom da smo ovdje stigli pre nekih sat i po vremena. Lira je dosta oslabila u odnosu na prethodni period. Koliko je to dobro za turiste, kakve su sada cene? Da li su cene raste ili su na onom nivou koji smo ostavili recimo prošle godine? U odnosu na prošlu godinu, blagi porast cena se osjeća u svim oblasti, pa eto i ono što najviše turisti koriste, to su restorani, klubovi, sva ta potrošačka mesta. Međutim, i dalje oni koji dolaze s devizama, to je stranom valutom u Tursku, uživat će u jako pristupačnim, ajde kažemo, jeftinim cenama. Koliko je dobro, naravno, nije nam drago što se kod njih ovdje neke stvari dešavaju, međutim, to su stvari koje se na globalnom nivou dešavaju. Kod njih se za neki način, drugi način se to primećuje, možda i kod nas na neke druge stvari, međutim, to su sve stvari koje su trenutne, koje će sigurno proći i vratiti se u normalu. Da zaključimo taj pad lire, nama i kako odgovara? Pa, definitivno jako puno odgovara, gde smo neke stvari pre 5 godina sa nekom novčanicom sad možemo mnogo više stvari kupiti ili ti produžiti boravak u samom mjestu. Samo još u jednoj rečenici, kriza koja se dešava u svetu zbog rata Rusije i Ukrajine, ovde se ni malo ne vidi. Shodno komentarima i onom našem iskustvu gde stalno komuniciramo sa velikim brojem turista koji žele doći, trebaju da znaju da je ovdje jako sigurno, da nema nikakvih problema, da iako šalju svoju decu ili sami odrasli ljudi žele doći ovamo, mogu doći slobodno, sigurno, bez ikakvih razmišljanja i brige. Hvala za sve ove korisne informacije. Ja ću samo na kraju reći da ovdje dođe u Sremsakri na hiljade naših ljudi iz Srbije i gotovo da se ovdje na svakom koraku čuje naš jezik. A Miloše, tebi ću reći još jednu zanimljivu informaciju. Trenutno je ovdje 25 stepeni, meni je ova košulja gotovo da nije potrebna, koristim je samo za ovo uključenje. Tako da ću vrlo brzo u more iza mene.